Takva sam kakva sam, baš takva sam stvorena. Kad imam želju da se smejem, smejem se grohotom. Volim ono ko me voli. Pa zar sam zato kriva? Što nije uvek isti onaj koga volim. Takva sam kakva sam, baš takva sam stvorena. Pa šta sad hoćete? Šta hoćete od mene? Stvorena sam da se dopadam i tu se ništa ne može izmeniti. Potpetica mi je suviše visoka, struk mi je suviše vitak, a grudi suviše čvrste i koluti pod očima suviše modri, a onda i zatim takva sam kakva sam. Dopadam se onome kome se dopadam i šta se to vas tiče? Ono što mi se dogodilo, da, ja sam volela nekoga ko me je voleo, kao deca što se među sobom vole i znaju prosto da vole, vole. I zašto me onda ispitivati? Ja sam ovde samo da vam se dopadam i ništa se tu ne može izmeniti.